Udruženje sportskih ribolovaca Smuđ iz Gibarca organizovao je 19. po redu majski kup. Pojedinačno takmičenje u pecanju ribe na plovak. Događaj je održan u Moroviću na pisti na reci Bosut. Vreme, nažalost, nije išlo na ruku pecarošima, ali bez obzira na sve, i ove godine bio je zadovoljavajući broj takmičara, 19 iz Šida i okoline. Majka priroda je odradila svoje, je noć spadala kiša, znamo, mnoge stvari su se izdešavale koje nam ne idu u prilog, pogotovo nama pecarošima. Došla je trava, ova sočevica koja je neplanski je došla baš na taj dan, zatvorila je pistu, pa je i ulov pokazao se dosta lošije. Ali ljubav prema pecanju ne može ni vreme da pokloni. Ljubav ne prestaje, znači prema pecanju naravno, kako jednome tako svima. Jednostavno uvjeti su takvi kakvi jesu, ko je šta izbunario, što kažu, taj je izbunario. Sudija je pomno pratio svakog igrača, stoga je prema njegovim rečima prošlo sve po protokolu. Takmeč je prošlo u najboljem redu, sve je bilo regularno, najbolji je pobedio, tako da mislim nema tu šta sve se doda, ali bilo je jako dobro druženje i tako dalje. Da li ste vi zadovoljni celokupnim takmičenjem? Ja sam zadovoljan zato što nisam imao posla. Titulu je osvojio Jovo Smiljić iz Šida. Mislim da je to druženje pre bilo kakvih pehara, da je druženje, da je to čuvanje te naše reke Bosut, možda je gruba reč da kažem da je napuštena, ali ipak će to biti tako da je ona napuštena. Nakon merenja ulova dodeljene su nagrade najuspješnijima, a domaćini su organizovali zajednički ručak.